S obzirom da je sezona gripa u punom jeku, građani koji se nisu vakcinisali protiv gripa trebalo bi da povećaju zaštitu kroz higijenu, ishranu i redovnu fizičku aktivnost. Simptomi gripa su povišena telesna temperatura koja najčešće prelazi preko 39 stepeni, glavobolja, opšte slabost i malaksalost, bolovi u mišićima, kostima, zglobovima, crvenilo i suzanje očiju, grebanje u grlu, najčešće su nadražajni kašalj. Iako grip treba da se odleži, često zbog svakodnevnih obaveza to nismo u mogućnosti. Pa smo pitali sugrađane šta rade i kako se leče kada imaju simptome gripa. Kod lekara ne idem uopšteno, pijem, ne znam, pravim topla limunada i tako to, džumber volim, ne znam, naranču i tako to, sve narodno sredstvo. Da li odležite? Ne, nemam kat, pošto imam dvoje dece pa moram da trčem za njima. I tako to, ne ležem u principu. Najčešće ugrejem vince na šporetu, malo šećera i u krevet. To je mole od čaja. Ima veću snagu jer u vinu ima 17 vitamina. Sve sami, znači uzimam, ne uzimam antibiotike, sve na prirodnoj bazi. Limun i svuda gde ima vitamina C, pomoranđa, u stvari sve, svi agrumi. Pokušam sama ukoliko ide malo čajevi, malo limuni, med i tako. Ako ne ide, onda idem kod lekara. Da li odležite? Pa, skoro da i ne. Prvi simptomi gripa nikako nisu znak da se posegne za nekim antibiotikom. Virusne infekcije se ni u jednom slučaju ne leče ovom grupom lekova. Neophodno je uzimati dovoljne količine tečnosti, vitamina, pre svega vitamina C, uzimati sveže voće i povrće, neophodno je mirovanje, dovoljno sna, uzimanje analgetika, antipiretika i prosto simptomi će sami da se povuku kroz 5 do 7 dana. Stručnjaci preporučuju kao mere prevencije još i da se izbegava kontakt sa bolesnima ukoliko je to moguće i da se što češće peru ruke, kao i da se spava oko 8 časova dnevno.